Ćao svima, dobrodošli nazad na kanal Vezir sa vama. Odmah da u startu objasnim neke stvari, zbog toga radim ovaj mini vlog. Znači, primijetili ste da nisam dugo ništa objavljivo, da nisam ništa snimao i tako to. Međutim, Raja, ukoliko ne znate, moja ekipica što igra sa mnom zna, porodica zna. Zaposlen sam, nemam toliko vremena, tako da hoću za vas da napravim ovaj mali vlogić, da vam se javim, da kažem dokle smo, šta smo, kako smo i da vas pitam ovako. Večeras najvjerojatnije da ću igrat sa društvom malo Rainbowa, da ćemo se malo zabaviti, ubacit ću i taj video poslije ovoga. Međutim, što tražim od vas jeste da imam jedan prijedlog, ako ste za da svaku noć lajvamo neki sat i pol vremena, ne znam, od 7, od 8, tako nešto, da idemo live i možemo igrati PUBG-a, Rainbowa, zavisi zašto se saberemo, kako budemo raspoloženi. Ako ste za, pišite dole u komentarima, recite mi da ste zainteresovani, ako niste onda, da kažem, vikendima ću izbaciti 1-2 videa kad imam vremena, mada vikende, da kažem, iskorištavam maksimum da provedem sa svojom ženom, da provedem sa svojom porodicom. Na vama je sada odluka, ako želite, znači dole komentari, pišite, ja ću naravno čitati vaše komentare, odgovoriti svima. A sad, da ne dužim ovaj video, da ne blebletam u prazno, nadam se da sam imao neku dobru partiju da mogu ubaciti sad vamo da traje. Eto, pozdravljam vas sve i vidimo se, nadam se, u ponedjeljak na live. Haj, mi ćemo njima u napadu nešto banovat, a u odbrani nećemo. Šta ćemo banovat? Evo, hajmo im banovat. Mećemo... Dok je bi živcira me što zivka na telefon. Joj, ne zove niko, znači ne igra sa njom niko uopšte, kamo da... Evo vid Babir. Aja Babir da, maj. Mila je kriv. Mila nije tu uopšte. Jes, tu je. Ko je to rekao? Djaba je Mila kad letiš pred... Silver, gold, da vidimo dalje. Gold. Bronza. A mašala. Jel kod nas? Jes, kod nas. Karamazov fino uzmi. Kod nas ti je Mila wannabe gold, ja wannabe silver, ti wannabe silver i ova dvojica neka tam. Vreće nemaju golda. Ma ja. 2. 2 golda, 2 silvera. Ajde vidim, Mila još znat postavit Miru. Joj ga. Otkad ti Miru igraš? Ne mogu ja više igrat. Ne, a to je htio reći otkad ti Miru ne igraš, ali zna da to više ne smije reći. I onda mora raditi nešto slično. Mila, ja tebe nikad nisam vidio da Miru igraš, ja ne znam otkud sad to. Jedno duše, stvarno. A prso mi da to ne kaže. Gle, metka uzeo klep. Kaže, banujte klepa na kraju ovdje. Zato što ste htjeli banovat. Dobro, mene baš briga. Meni je bolje kad ima kleš u mojom timu. Jel ne? Samo do duše da je neko drugi igrao klep, bilo bi još bolje. A pošto si ti, nije mi baš... A vidim, kod nas je spad strašan, tako da... Brate, Kavera nanijela Valkyrie se okrenuo i šotko Nije diglom, pardon. Evo ti ih to svi bolje gledao ovdje. kroz zidove. Evo i trojica ovdje. Pomogni se da mogu upne. Dobro si ubio, nemoj više. Aja, čurt je čovjeka. Kaj, sklon se da ih ubijem, brate, nisam se ni spono u blok. Ovo treba za video, da dobije ovo snimio, da dobije. Ja i ti smo ostali. Tamo će doći. Odavde će... Ajde, Dream Team. Klačor King. Čuvaj tu tamo stranu, haj. Misliš?
Evo ga lik. Stepence. Bravo, vidiš, možeš se igrat, Opa, možeš igrat sa mnom kad hoćeš. Ovdje vidimo i malih još. Nema ih vamo na miri, ovo je bila, nema nikog. I on trči baš tu da Evo ga, gleda. evo ga. Pazi nomadu, ovdje ima ovu svoju. Ovdje, evo. Isto mjesto, evo ga. Ej! Bravo. Hajmo dalje, hajmo dalje. Nema na čemu. Hajmo dalje. Nema na čemu. Molim lijepo.